Ok, da počnemo, dakle, čujemo se. Počnemo malo čudno sa ekranom. Dakle, prva stvar koju sam htio da vam pokažem je ovo. Bilinarna transformacija. Sjećate se toga iz nekog od vaših predmeta, signale, sisteme, automatika, šta god, kad pretvarate kontinualne sisteme u diskretne, manje vice versa, bilinarnu transformaciju ili tastinovu aproksimaciju koristite i ona izgleda otprilike ovako. Ona je trapezno pravilo. Dakle, kada pristupite problemu tako što operator diferenciranja zamenite, tako što krenete u integraciju onoga čemu operator diferenciranja, na šta deluje operator diferenciranja, dobijete aproksimaciju po tastinu, odnosno dobijete bilinarnu transformaciju. Zašto bilinarna? Zato što je ovo gore linarno i ono dole linarno. I ako stavite da je S jednako J omega, vidjet ćete da vam ova transformacija pretvara J omega osu u jedinični krug. Dakle, samo uzmete i zamenite ovde. Dakle, 1 plus J omega T pola sa 1 minus J omega T pola, vidite da vam je modul tog kompleksnog broja 1, što je upravo ono što nam treba. Pretvarate u jedinični krug. Kad malo pomerite da bude neko negativno sigma plus J omega S, onda ćete vidjeti da se to preslikava u unutrašnjost jediničnog kruga, a neko pozitivno sigma u spoljašnjost jediničnog kruga. Dakle, vidite da trapezno pravilo, osim za našu numeričku integraciju, ima mnogo širu primjenu i tu se upravo koristi njegova osobina da čuva stabilnost. Međutim, ne čuva frekvenciju, što ste već videli, i u početku za male frekvencije to nije velika razlika, ali kako se približavate Nyquistovoj frekvenciji, kako se približavate 1 kroz your time step, tako vam se kompletna priča raspada i sve je veća i veća greška u frekvenciji, što ste zapravo i videli na primjerima koje sam radio. Ova bilinarna transformacija, evo je ovde, dakle to je ono što sam hteo da vam samo kratko spomenem, je zapravo poseban slučaj Mebiusove transformacije koju ste naravno učili iz kompleksne analize, mislim naravno znamo da niste, ali je dosta važna, zato što je ovo jedna od transformacija koja je specifična jer ona čuva uglove i onda je dosta zgodna za raznorazne projekcije u nekakvim navigacijama, doduše malo je to sad verovatno već egzotično pošto su računari ozbiljno uznapredovali. Međutim, kao poseban slučaj nasleđuje neke opšte osobine Mebiusove transformacije. A ta transformacija vam prave linije preslikava u krugove ili prave linije, a krugove u krugove ili prave linije. Dakle, to je jedna od specifičnosti Mebiusove transformacije. Za zainteresovane mogu to da uzmu da pogledaju. Za ove koji su nezainteresovani, da se vratimo na kameru pre nego što krenemo brisati. Dakle, gde smo ovde? Ja sam vam spomenuo jednu stvar, da postoje eksplicitni i implicitni metodi numeričke integracije. To sam vam već pričao. Međutim, to za sada ne vidite, pošto sam prilično familijaran s tim, ni ja kao student nisam video značaj toga. Šta je značaj toga? Forward Euler vas uvek mami da ga primenite. Zašto? Zato što xn plus 1, vašu vektor stanje u sledećem trenutku vremena, dobijate iz vektora stanje u prethodnom trenutku vremena i vremena. Ovo t vam je uvek dostupno, pa nisam pisao t, tn plus 1, potpuno mi je sve jedno. Dakle, t je šta ja hoću, to je moja... da mi veri, nezavisno promenljiva. Međutim, dakle, zbog toga su eksplicitni. Forward Euler, evo ga, samo xn plus 1 ima, xn ima sa desne strane. Što se tiče implicitnih metoda, na primjer backward Euler i trapezno pravilo, oni xn plus 1 računaju koristeći na right hand side xn plus 1 i evo ga ovde xn plus 1. Zašto je to podvučeno crvenim i zašto je to problem? Problem je u tome što ovo treba da rešite po xn plus 1. Odavde morate da izvučete xn plus 1 i odavde morate da izvučete xn plus 1. Mi smo to radili u ovim primjerima koje sam vam ja pokazivao. Bez obzira što je to bilo neka invertovanje matrice, ja ću se vratiti možda ponovo da vam otvorim taj file da vam pokažem gde je to invertovanje, to je bilo relativno lako uraditi. Zato što je f bila linearna funkcija. Mi smo imali naš benchmark equation koji je dx vektor po dt jednako lambda x vektor. Ovo lambda je zapravo bila neka matrica, dakle ja sam sad generalizovao svoj x vektor, a to
zapravo koristio sam onu dijagonalizaciju, neka bude a puta x vektor, što naravno može da se pretvori u q lambda q x vektor i tako dalje. Dakle, svedemo se ponovo na onaj naš primjer jednodimenzionalni dx po dt, da je jednako lambda x. To smo sve već radili. Dakle, u tom slučaju, pošto je ovo linearna funkcija, vi možete lako da odradite inverziju. Kako smo tu inverziju radili? Samo kratko da se vratim na vaš primer. To je u nekom folderu, gledaj da folder nisam otvorio. Čekajte se, ja prebacim sada na ekran. Ekran, evo ga folder, folder je EE2 primeri. EE2 primeri, i šta kažu primeri EE2? Primeri EE2 kažu, to je komparison. Ok? Evo ga. Gde je ta inverzija? Polako, evo ga. NP lin alg inv kod backward-oilera. I isto ovde kod trapeznog pravila. Međutim, kod forward-oilera nema te inverzije matrice. I to je razlog zašto je zgodno ponekad primeniti eksplicitne metode ako vam je funkcija f složena funkcija. Dakle, da ne možete lako da je invertujete, ne možete lako da odredite koliko je xn plus 1. Ok, sada idemo kratko na pauzu za brisanje table. Ok, nastavljamo snimak sa novom tablom koja je pripremljena, dakle da ne gubimo vreme na gluposti. Evo nas, dakle ja sam nacrtao to da vi ne gubite vreme na gluposti, dakle ovde fali podatak koji se zove da. Evo ga, odnosno izlaz koji se zove da. Dakle, ovo mi je algoritam za simulaciju kola u vremenskom domenu. Šta je simulacija kola u vremenskom domenu i zašto nam ona treba? Šta smo imali do sada? Imali smo rešenje za DC za linearna kola, imali smo AC rešenje za linearna kola koje je bilo za sinusoidu. To ste mogli da generalizujete da bude suma AC, da radite nešto nalik na harmonic balance, mada je harmonic balance nešto drugo, on se bavi nelinearnim kolima. Dakle, mogli ste za jednu sinusoidu osnovni harmonik, pa za sinusoidu drugi harmonik i tako dalje, pa da radite Fourierovu analizu. Međutim, sve ovo su vam prinudni odzivi i to su prinudni odzivi za linearna kola. To smo mogli da radimo. Šta vas interesuje? Vas će da interesuje verovatno ovako nešto. Imate sa parazitnim elementima, parazitnim elementima, prekidač i diodu, dakle ovo je prekidač koji ima neke parazitne kapacitivnosti, induktivnosti, isto tako dioda, uglavnom su kapacitivnosti te koje su vrlo parazitne. I vas interesuje kako ide tranzijent kada se uključuje prekidač, to će da izgleda nešto ovako, možda ima i nekakav ringing, je li tako? A isto tako će vas interesovati tranzijent kada se isključuje prekidač, može nešto ovako otprilike da bude, i to će da bude Vx, dakle taj Vx može da izgleda, na primjer, ovako. Dakle, kako se to simulira? Prva stvar, morate da učitate net listu. Ta net lista vam je lista povezivanja, ali vam obuhvata i sve elemente i parametre svih elemenata koje ste povezali. Dakle, vi kažete imam tranzistor, taj tranzistor mi je vezan za čvorove A, B i C, ali ja moram da i za taj tranzistor, on je obično ko u spajsu moja oznaka, za njega moram da imam parametre, kolike su mu IS struje za jedan i drugi PN spoj, kolike su parazitne kapacitivnosti i koje je šta drugo. Dakle, svi parametri koji se tiču karakteristike elementa ili constitutive relation, dakle, moraju da se unesu tu. Dakle, to je ono što podrazumeva netlista. Ono što će da bude u ovoj primitivnoj verziji koja se priča na ovom predmetu, ispričano, to je da vi unesete koliki je delta t. Obično taj vremenski korak simulacije, kod Spice-a treba da se odredi ideja da se odredi automatski. Postoji način kako se to radi. Uzmete sa najmanjim korakom, pa krenete, pa onda uvećavate korak, zavisno od toga koliki vam je local truncation error. Držite kontrolu local truncation errora. Međutim, to je sada advanced topic, nećete svi da se bavite simulatorima, ono što vam treba to je da znate ako je fiksan delta t, a ako nije fiksan, izmislite već neki algoritam koji će da bira taj delta t, to se vi znaćete. Takođe, morate da kažete do kada simulacija traje, to je tn, i onda ovo ic. Ic je od initial condition. Initial conditions obično se smatra ako se ne navede da su jednaki nuli u nedostatku boljeg podatka. Ali to su početni uslovi vaših reaktivnih elemenata. Oni mogu da budu konzistentni, mogu da budu nekonzistentni.
Kada su nekonzistentni, kada imate algebarsku degeneraciju, date za ovaj kondenzator initial condition 1 volt, plus minus, a ovde imate u nuli da je EG od 0 jednako 2 volta. Šta će da se desi? Kondenzator će vrlo brzo da se napuni Dirakovim impulsom na 2 volta, u praksi. Ali u teoriji šta će da uradi simulator, to je pitanje. Ovo je neregularna komutacija, neregularan initial condition. Dakle, to je isto jedna od stvari koja treba sistematski da se rešava. Neki Jerzy Vlach je to radio u Kanadi, dosta dugo bavio se tim. Ok, i Ajđoj Opal, njegov bivši student. Ok, šta ima dalje? Dakle, to je ono što unosite kao podatke. Onda setujete da, ovo, running variable, dakle, tekuće vreme na nulu, i napravite prvi korak. Dakle, za nulu već verovatno imate rješenje. To vam kaže initial conditions. Možete da uzmete da rešite za nulu to kolo, međutim, neću mnogo da se potresem oko toga. Dakle, da li ovde sad rešavam kolo za nulu, ubacim jedno rešavanje kola sa initial conditions da nađem mirnu radnu tačku, neću da ulazim sada u taj detalj, dakle, smatrite da je to rešeno, da vam je poznato šta se događa u nuli sa kolo. Sledeće pitanje je kako da napravim prvi korak u vremenu. Dakle, uvećam tekuće vreme za delta t. Šta onda uradim? Prema delta t uradim diskretizaciju. Kako se radi diskretizacija? To sam vam već opisao. Šta ona radi? Ona vam kondenzator pretvori u strujni izvor u paraleli sa provodnošću. Šta radi sa kalemom? Kalem vam pretvori u strujni izvor u paraleli sa provodnošću. Dakle, to vam radi diskretizacija. Šta mi je ostalo u kolu? Ostali su samo, posle diskretizacije su samo rezistivni elementi. Međutim, to kolo i dalje može da bude nelinearno. Ja neću da vas gnjavim sa tim na domaćim zadacima, nego ćemo da kažemo da diskretizovano kolo bude linearno, da vam ne bi upetljavao još jednu iteraciju unutra. Ok, ta iteracija koju nećete imati na domaćim zadacima, jo, nju ste radili u zadatku domaćem zadatku, nju ćete raditi u domaćem zadatku 2. Šta radi sledeća faza? Sledeća faza vam rešava diskretizovano kolo. U diskretizovanom kolu su vam reaktivni elementi zamenjeni rezistivnim ekvivalentima. Međutim, nelinearni elementi tipa dioda, tipa tranzistora, su i dalje ostali u tom kolu. Ok, ako je to tako, šta onda radite? Pa ništa, rešavate nelinearno kolo. Dakle, vi sada imate ovde, na ovom mestu posle diskretizacije, u opštem slučaju nelinearno rezistivno kolo. Njega rešavate na način koji vam je ispričan ranije. Uradite linearizaciju, pa rešite linearno kolo. Dakle, linearizovano kolo je linearno rezistivno kolo. Posle linearizacije ste uklonili nelinearno i pretvorili u linearno. Onda pitate da li ste došli do rešenja. Da li vam je prethodni iterativni korak po nelinearnosti dovoljno blizu sledećem, ovom tekućem koraku. Tu je onaj kriterijum u kome sam vam rekao da je potencijalno problem, šta je taj epsilon? Šta znači, na koji način reći da ste iskonvergirali? To ste vam pokazali na nekoliko primjera. Ovo nije jednostavno pitanje. Lako se upiše ovako u nekakvu poligonalnu strukturu, međutim, to da implementirate nije toliko jednostavno. I ako niste završili iteraciju, ako još uvek niste iskonvergirali ka rješenju, vraćate se na linearizaciju. Šta je ovde problem? Pogledajte ovo. Da biste vi brzo iskonvergirali, da biste sigurno iskonvergirali, vama rešenje mora da, vama initial guess, dakle onaj početno rešenje, mora da bude dovoljno blizu stvarnom rešenju. U nekim slučajima to će zaista da bude tako, ovde i ovde, jer ćete da koristite prethodno rešenje kao početno rešenje. Međutim, ako imate veliki vremenski korak, ovde je velika razlika između početnog rešenja i finalnog rešenja. I obično kada simulirate u energetskoj elektronici na ovakvim mestima, kad imate nagli steep slope, kad imate veliki nagib, imate convergence problem. I to je razlog zašto simulatori opšte namene tipa SPICE-a nisu baš omiljeni alat za simulaciju energetskoj elektronici. Oni mogu da se iskoriste, ali morate da znate kako, morate da se snalazite i znaju da upadnu u convergence problem. Razlog za to je što su vam initial solution za iteraciju po nelinearnosti i final solution, odnosno stvarni solution, su više daleko i zbog toga možete izdivergirati. Ako su blizu, nema nikakvih problema. To ćete da vidite još kroz praksu u domaćem zadatku broj 2.
I ako ste iskonvergirali po nelinearnosti, što je uvek najveći problem, dakle ovaj deo, iteracija po nelinearnosti je najveći problem i to najviše muči ljude koji se bave simulacijom, onda izdate rešenje, ovo je y za ovo vreme t, koje je uvećano za delta t, dakle onaj prethodno stanje plus delta t, to vam je tekuće vreme. I to je izbačen rezultat. Pitate se posle, da li je vaše tekuće vreme prešlo t end ili došlo do njega, ako nije, uvećavate t i vrtite se u petlji, ako jeste, završili ste simulaciju. Gde je opasnost? Označio sam. Opasnost se nalazi ovde, u iteraciji po nelinearnosti. Zato ćete da imate domaće zadatke koje imaju linearno kolo koje se simulira u vremenu, a nelinearno kolo koje ćete simulirati će biti rezistivno kolo. Ok, domaće zadatke ću vam sutra izdati, ja očekujem tako, koji će vrlo biti nalik na domaće zadatke koji su bili prethodne godine, ali ćemo nešto da promenimo što ćete da vidite čim završimo ovu priču, ispričat ću vam neke izmene koje ćemo da dopunimo pisanje jednačina stanja. Vidjet ćete i zašto. Ok, da se vratim na temu. Dakle, izdate ovde y od t, to je vaš rezultat i imate time zatvorenu petlju po vremenu. Dakle, ovo ovde je petlja po vremenu, dakle, to je t loop, a ovo ovde će biti nonlinearity loop. Ako je kolo koje simulirate linearno, onda nema petlje po nelinearnosti, jednostavno linearno kolo rešavate, njega rešite u jednom potezu. I na ovaj način smo završili sa simulacijama dobrim delom, odnosno završili smo sa time kako radi SPICE, sa tim pregledom kako radi SPICE i sa doktoratom iz 73. 4. 5. godine, kada je već to Larry Nager uradio. Dakle, taj doktorat je promenio istoriju simulacije. Dan danas se simulacije rade upravo na ovakav način. I videli ste da sva nauka simulacije ide ka tome da vi malo po malo svodite kolo na linearno kolo, i to linearno rezistivno kolo. I onda šta rešavate? Rešavate linearno rezistivno kolo. Zbog ovog problema sa petljom po nelinearnošću, po nelinearnosti, i ovog convergence problem, postoje posebni simulatori za energetsku elektroniku. Ja sam radio jedan od njih, posle to bilo citirano, koriste ga u ovom Harder in the Loop konceptu, a glavna nauka je bila kako da izbegnete petlju po nelinearnosti, zato što kad imate nagle promene napona i struja, što je karakteristika energetske elektronike, nemate dovoljno dobar initial solution za iteraciju po nelinearnosti. To bi bilo to. Ja ću sada da se vratim na sistem jednačina stanja koji nam je potreban za state space averaging, koja je naša sledeća tema, i hoću da dopunim predavanja koje sam držao ove godine. Dakle, dok sam pripremao vaše domaće zadatke, palo mi je na pamet da postoji možda bolji način da se uradi svođenje na sistem jednačina stanja. I da ne bi to čekalo sledeću godinu da ja to zaboravim, ili sledeću godinu da vi niste to čuli, ispričat ću to sada, neće dugo da traje, pauza za brisanje tableta. Ok, ispisah ja tablu, možete zamisliti koliko bi ovo trajalo da sam ispisivao tablu, koliko su predavanja neefikasna kad nisu online. Dakle, evo nas. Šta je ovde izmenjeno? Dakle, zato što imam mogućnost da vršim reviziju table, da brišem tablu i pišem tablu bez vašeg prisustva, onda sam i mogao da uradim ovo, dakle, da uradim reviziju predavanja, da unapredim nešto. Evo. Ovo ovde je primer koji sam vam koristio za algebarsku degeneraciju. To je najminimalniji, najjednostavniji primer algebarske degeneracije, gde imate jedan reaktivni element, ovaj kondenzator kapacitivnosti C, i imam jedan naponski izvor koji ga algebarski degeneriše. I oni su vezani u paralelu. To je sve. Ekvivalent toga bi bio da sam vezao strujni izvor na red sa kalemom. To ako hoćete, možete da probate sami. Međutim, ne verujem da ćete vidjeti nešto različito od ovoga što ću vam pokazati ovde. Mislim da nose istu informaciju jedan i drugi primjer. Ok. Šta ovde imam? Ovde imam dve grane. Imam broj čvorova minus 1 je 1. Dakle, imam masu, to je ovaj multičvor koji ne računam, on mi se obično ne broji. I to je to. I imam da je ukupan broj, dakle, ovih 5, dakle, broj
jednačina tablo modela je 2nb plus nn minus 1. To smo već radili 100 puta. Dakle, ovako jednostavno kolo u tablo modelu daje 5 jednačina. Kojih je to 5 jednačina? Mnogo jednačina, ali se lako pišu. Prvo, Kirchhoffov zakon za struje, evo ga ovde, kzs. Onda drugo je Kirchhoffov zakon za napone, da je u1 jednako v1, dakle ovo je prva grana, ovo u kockašćen broj. Drugo, da je u2 jednako v1, Kirchhoffov zakon za napone. Karakteristika elementa naponskog izvora, karakteristika elementa 1 i karakteristika elementa 2. Evo ga, to je to, to je tih pet jednačina. Tih pet jednačina možete da napakujete u matričnu formu zato što su sve jednačine linearne. Ovo kolo je linearno. Linearno dinamičko kolo, ima reaktivni element. Međutim, za razliku od onoga što sam vam predavao, što sam takođe ja izmislio, sad sam izmislio nešto drugo što mi se čini da daje bolji uvid u to šta se događa u kolu. A to je da kada ređam nezavisno promenljive, neću da ređam prvo dx vektor, dakle ovo d vam je d po dt, dakle to je operator diferenciranja, da skratim pisanje, pa onda posle njega da ređam y vektor, nego ću da zamenim njima mesta. Prvo će da bude y vektor, da rešavam po y, pa ću onda posle toga da rešavam po dx-u, dakle po izvodu po promenljivima stanja. Ok, i šta ću da uradim? Ovo ovde je matrica i ja ću tu matricu da pokušam da svedem na reduced row echelon form. Ono što u oktevu imate i zove se RREF, reduced row echelon form. Ok? Ajde vidimo šta uradimo dalje. Dakle, uzmem ja i sad neću to da vam pišem, pošto to može da se uradi relativno lako, ali ima fizikalije, probajte to da uradite sami. Uzmete da svodite na reduced row echelon form, i prvo dobijete i jedan koliko, nikakav problem, ovde mu ostane c. Onda dobijete i dva koliko i izbijete gore sve sa tom jedinicom, dakle imate samo jednu jedinicu po vertikali. Ok? Po koloni. Onda u1 isto tako, onda v1 isto tako, i na kraju došao je red na vašu promenljivu stanja koje je pod izvodom. Ups, ne možete da dobijete. Dakle, vi ne možete da izrazite, i zato sam okrenuo redosled, da mi ne bi ispala prvo kopromenljiva stanja, da mi ne bi prvo ispalo i2, nego mi sada ispada i2, sam već rešio u funkciji du2, ali sada mi ispada i jasno se vidi da ja ne mogu da izrazim izvod u2 po vremenu kao nekakvu funkciju x vektora i u vektora. Ovo je algebarska degeneracija. Dakle, ovaj problem je suština algebarske degeneracije. Ovo što imate zaokruženo u ovu nulu, odnosno tačku, tačka vam predstavlja nulu, a to je failed pivot. Dakle, nemate pivot ovde. I ne možete da izbijete ovo minus c, ne možete da izbijete ovo c. Jer uočite da ovde imate po ovim kolonama koje su očišćene samo jednu jedinicu, svi ostali elementi po koloni su nula. Ok. Šta radimo dalje? Pošto ova matrica nije kvadratna, vi terate dalje. Jer koliki je rang ove matrice? 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, to je matrica punog ranga, a ona je dimenzije 5 puta 7. Idem na sledeće mesto gde mogu da tražim pivot i našao sam ga. Međutim, to sledeće mesto je već ušlo u x vektor, u vaše promenljive stanje. I ova jednačina koja je ostala kaže da je u2 minus eg jednako 0. Dakle, to je novi flomaster koji je kao nov kupljen loš. Dakle, evo ga stari flomaster koji je bolji. U2 minus eg je jednako 0. Ovo je ta neočekivana situacija i ta neočekivana situacija mi promenljivu stanja algebarskom vezom vezuje za neki ulaz. To je to. Šta ću da uradim? Pa kažem, rešim tu jednačinu. U2 mi bude jednako eg. Ok, to sam završio. I onda, šta ja dobijem dalje? Pazite, ovde imam du2. Ovo du2, a u2 je eg, du2 mi postaje d puta eg. Dakle, meni se pojavljuje nova ulazna promenljiva, a ta nova ulazna promenljiva je izvod po vremenu jedne od ulaznih promenljivih. Ovde je jedna jedina. Naravno, pre nego što sam ušao u ovu analizu, ja sam identifikovao potencijalni vektor promenljivih stanja, to je napon u2, ono na šta deluje izvod u karakteristici elementa, jer vam je i2 jednako, nije i c, nego i2. Opet ja mislim unapred, dakle i2 je jednako c du2
po dete. Dakle, na šta deluje izvod po vremenu? Na U2. Zato je U2 u x vektor. Y vektor su sve promenljive modela stanja, sve struje i napone i potencijali čvorova u kolu, izuzev onih koji su pretpostavljene jednačine stanja. To je U2. Dakle, I1, I2, U1, U2 ne, i onda V1. Šta su ulazne promenljive? Ono što ima right hand side. Right hand side u karakteristici elementa ima samo naponski izvor. Dakle, ulazni vektor je EG. To je to. I ja sam ovako složio i došao sam do zaključka da imam algebarsku degeneraciju. Ta algebarska degeneracija je reda 1. Ona mi je ubila jednu diferencijalnu jednačinu zato što mi je rekla da je U2, dakle ono što je pod diferencijalom, jednako EG. Tako mi je kolo, tako je povezano kolo. Šta radim dalje? Ovo da je U2 jednako EG je algebarska veza koja mi daje pretpostavljenu promenljivu stanja, to je U2, u funkciji promenljive uloze. Dakle, meni sada U2 više nije stanje. Ovo ovde ne stoji. Ovo je pogrešno. Dakle, U2 nije promenljiva stanja. Ona na nju izvod koji deluje neće da se vidi, neće da proizvodi nikakve diferencijalne jednačine koje će da neku dinamiku kola prave. Pojavit će se izvod tog napona u nekoj struji, vidjet ćete malo kasnije. Dakle, ovo nije više promenljivo stanje zato što je algebarski učvršćeno. Dakle, nije dx po dt jednako nečemu. Jednostavno, to dx po dt ne može da se izrazi da je jednako nečemu. Ok, šta ću onda da uradim? U2 ću da prebacim gde? Na ono njeno mesto gde bi išlo po tablo modelu. Dakle, ovde će da uđe u y vektor. Druga stvar koja se događa ovde. Pošto imam da je U2 jednako EG, iz karakteristike elementa gde mi se javlja DU2, to DU2 je zapravo DEG. I to DEG se javlja kao nova promenljiva stanja. Dakle, ovo U vektor više neće da stane ovde, nego će da ima još jednu promenljivu, to je DE, još jednu ulaznu promenljivu, DEG po DT. Ili, ako više volite, DEG. Dakle, to je ono što vam algebarska degeneracija radi. Pravi nove ulazne promenljive, to ćemo da imamo u sledećoj priči iz state space averaginga, to će da se javlja, pravi izvode ulaznih promenljivih, pravi nove promenljive u ulaznom vektoru. Ok, to je to. Šta ćemo da uradimo? Sledeći korak je da ovo U2 prebacim u y vektor, u vektor izlaznih promenljivih, da DU2 pretvorim u DEG i kao DEG prebacim u right hand side vektor. I evo kako to izgleda kada se uradi. Dakle, posle fizikalije, kako je to urađeno? I1, I2, U1, U2, V1. EG, DEG. Ok, uzmete i reorderujete jednačine. Dakle, ovu jednačinu prepišete. Ovu jednačinu prepišete. U1 jednačinu prepišete. E, U2 jednačinu ne možete da prepišete, zato što šta imate? Imate da je U2 jednako EG. Dakle, šta ćete da uradite? Ubacit ćete jednačinu da je U2 jednako EG. I ovo U2 sada može da bude pivot. Ok? I onda imamo još jednu jednačinu na kraju, da je V1, V1, evo ga, dakle, to je ova kolona, jednako EG. Dakle, V1 jednako EG. Dakle, šta je prepisano iz rešenja prethodnog? Dakle, ovo je prepisana kolona. Onda ova kolona je takođe prepisana. Dakle, ovo je prepisana kolona, ovo je prepisana kolona, ovo je prepisana kolona. I ovo je prepisana kolona. Od ovoga je napravljena nova kolona koja je prebačena ovamo, a ovo je prebačeno na desnu stranu. Pogledajte, to prebacivanje na desnu stranu ide potpuno pravolinijski. Dakle, čekajte to nekom bojom da označim koja li bi sad moglo to da bude boja. Ovo. Kada zamenite da bude D puta EG, prebacite na ovu stranu. I to prebacite na tu stranu, pošto ove dve vertikalne crte koje su paralelne, one su vam simbol za jednako. Dakle, kada prebacujete sa druge strane te barijere u matricu, onda menjate znak. Zato vam je ovde minus c, a ovde vam je plus c. I to je to. I kao što vidite, sve vam je urađeno kako treba.
Matrica je svedena na jediničnu, ova sa leve strane. Ono što je ostalo sa desne strane je samo matrica D. I šta se događa sa modelom stanja u ovom slučaju? Pošto je red sistema nula. Dakle, red je jednak nula. Red sistema jednak nula. Šta ćemo da imamo kasnije kad budemo radili kvazirezonantne konvertere? Imaćete konverter koji počne sa redom sistema nula, pa dobije red sistema 1, pa bude reda sistema 2, pa onda mu padne ponovo red sistema na 1, ali nije taj onaj prethodni element algebarski degenerisan nego drugi, i onda se ponovo vrati u nulu. I to vam rade kvazirezonantni konvertori, to ću da vam pokažem. Dakle, vrlo je praktična stvar. Mislite da vas davim sa teorijom kola, bolje bi bilo da vas je neko drugi davio sa tom teorijom kola, ali nama to treba. Ovakva kola sa algebarskim degeneracijama nisu patološki primer, to su normalna kola koja rade korisne poslove. Ok? I, dakle, jednačina stanja nema, pošto je red sistema jednak nula. Šta ima? Samo jednačine ulaza. E sad, ovo je d puta u. Vodite računa da ovo d, dakle, bude ovde dot, od dot množenja, ovo d veliko je d u bold fontu, a ovo d bi bilo u italic fontu, dakle, ovo nije operator diferenciranja, nego je matrica d. Dakle, ja ću sada to da boldujem, čisto da vidite da izgleda drugačije. Ok. I sad ta matrica d, evo da je boldujemo i ovde, šta kaže Randolph? Evo ga. Ta matrica d se ovde vidi. I sad, pogledajte. Vi imate y vektor koji je nov. Dakle, ovo je nov vektor y, nije stari vektor. Dakle, ovo je nju. I ovo je nju. I on je i1, i2, u1, nov element je u2, v1. Nov vektor ulaza ima deg, to niste imali ranije. Vidjet ćete kako će duty ratio da postane nova promenljiva u ulaznom vektoru koliko sledeće nedelje. I šta dobijete? Dobijete da y vektor, vektor izlaza, jednako ovome. Evo je jedna matrica, ta matrica je ova matrica D, dakle, evo je ovde ću da je u bold fontu napišem, evo ga, matrica D, puta nov vektor ulaza, dakle, to je ovaj U vektor koji je nov. EG, DEG. Kad uzmete i raspakujete ovo, dobijete da je I1 jednako minus CDEG po DT, potpuno jasno, dakle, to je struja kondenzatora sa znakom minus. I2 je struja kondenzatora, to je CDEG po DT. I sva tri napona koje imate u kolu, ovaj napon je potencijal čvora, jedan su EG. I to je to. U čemu je razlika u odnosu na ono kako sam ja predavao do ove godine? Razlika je u tome što sam ja prvo pisao dx, a sada pišem y. Sada prvo pišem y. Dakle, ranije je bilo dx pa y, a sada pišem prvo y pa dx. Zašto sam prvo pisao dx? Zato što je uobičajen model stanja dx vektor po dt je jednako ax vektor plus bu, pa sam nekako uvek hteo prvo ovo da nađem, jer nas to obično najviše interesuje. A y vektor je jednako cx vektor plus du vektor, evo ga. I onda je nekako logično bilo da prvo nađem ovo, a onda da nađem ovo. Međutim, bolji uvid u događanje u kolu daje kada zamenite redosled dx-a i y-a, zato što vam se pojavi da ne možete da izrazite izvod pretpostavljene promenljive stanja po vremenu u funkciji ulaznog vektora i vektora promenljivih stanja. Ok, to je to. Ovo je izmena, ovo bi ja mogu možda da napišem, ali verovatno neću napisati nikad kao rad, pošto danas radove interesuje, kad pišu ljudi radove, danas je to svedeno samo na ekonomiju. Ako nema neposrednu ekonomsku vrednost, rad sada i odmah, to više ne interesuje nikoga, a to što teorijski može da se iskoristi za 20 godina, to je drugo pitanje, i to slabo koga kažem zanima. Tako da, verovatno, ovo neću napisati nikad, nego ću da okačem samo kao nekakav nastavni materijal, da li na Zenodo, da li nešto tako, o tom potom, vidjet ćemo. E, sad, šta se radi s ovim? Idemo sada da rešavamo primere na računaru. Nadam se da su mi spremni folderi. Jesu, spremni su. Prelazimo na ekran i prelazimo u folder. Dakle, vi sad vidite ovo. Ovo root pojma nema šta je, to je nešto što je bilo u rootu, dakle su neke matrice koje treba da vam sredim za sajt. E sad šta je? Algebarska degeneracija, to je za primer 1, ali da li je to? Ono što sam hteo da vam pokažem je RRF. Ovo me ne interesuje. Dakle, šta je ovo? Neka matrica koja je očigledno matrica za probu.
Dakle, izlupani su brojevi 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, to je matrica, ima 5 kolona i imaće 3 vrste. Prva, druga, treća. Evo matrica. Šta mogu da uradim sa tom matricom po maksimi? Mogu da nađem echelon form. Evo ga echelon form. Ali to nije reduced row echelon form. To je row echelon form. Zato što nismo s ovim pivotom 1 izbili ovu dvojku. S ovim pivotom 1 nismo izbili dvojku i trojku. Ok. E sad šta sam ja uradio? Ja sam potražio reduced row echelon form na webu, na Google. I šta se desilo? Našao sam jedan jedini red, rref od a, koji definiše kao program to. I ja uzmem to da implementiram, evo ga, iskopiram taj jedan red i kažem rref od a, od ove moje pretpostavljene matrice, i taj rref od a mi da reduced row echelon form. U tom momentu ja se ponadam da je to sasvim upotrebljivo. I šta uradim? Ovaj vaš primer koji sam sada izvodio na tabli ručno, ja uzmem i unesem matricu T. Dakle, ta matrica T, to je table of contents, me ne interesuje, ovo se čak da ugasim, da se ne petam sad s tim. Evo je matrica T kako je uneta, tu ima malo da se unosi, i unesete tu matricu T i ona izgleda ovako. Uradim reduced row echelon form od T i šta ima? 1, 2, 3, 4, 4 pivota bez greške. Peti pivot je očigledno nula, dakle ono što je bilo problem kod ručnog rada na tabli je ostao problem. Onda ostalo je 1 i minus 1. Ovo je tuklo u 2 napon na kondenzatoru, a ovo je bilo na ulaznom vektoru na EG. Dakle, sve se lepo slaže. Ja se tu ponadam da ovaj reduced row echelon form koji je neko donirao na webu, dakle dao je taj program, može da se koristi. Ok. E sad, moramo da napravimo sitnu pauzu, da ja pronađem još nešto, da ne bih tražio šta li se ovde nalazi. Ajde, da ne pogađamo sad, napravit ću samo pauzu da vam pripremim vaš zadatak koji je, pa da vam objasnim šta je. Samo sekund, evo nas. Ok, nastavljamo posle kratke pauze, idemo na ekran, dobro, na ekranu smo, ali idemo ovde. A ne ovde, nego idemo na... Dakle, šta smo imali? Bilinarnu transformaciju ne treba na više, Mebiusovu transformaciju ne treba na više i evo ga domaći zadatak. Taj domaći zadatak jedan će biti od prošle godine, bit će i ove godine, i on me podstakao da napravim ovo što sam vam prezentovao sada. Šta vam kaže? Kaže ovako, koristit će simbolički vx maksimum i maksimum ili maksimum da odredite model stanja, nema problema, to ćemo da vam pokažem. Ja ću ovaj prvi deo pod A, će ova prva šema, kolo 1, da bude rešeno. A onda posle numerički koristit će gnu octave smatrajući da je L 100 mikrohendrija i da su kondenzatori 100 mikrofarada. Dakle, očigledno izmišljen primer, namešten primer, da ne bi morao da unosim neke različite brojeve od 100 i minus 6. I to je to. I za svako od razmatranih kola odrediti red sistema, to je jednostavno, i polove sobstvene frekvencije. Te sobstvene frekvencije se dobijaju kao rešenja polinoma determinanta SI minus A je jednako 0. To je to. Ok. Kolo 1. Ajde prvo da ga analiziramo. C1 i C2 su paralelno vezane. To je jednako. Jedan je algebarski degeneresan. Međutim, oba su algebarski degeneresan, jer su paralelno vezani na naponskom izvoru Wehmera. S druge strane, kalem je povezan na red sa strujnim izvorom. Dakle, struja kalema je algebarski degeneresana, ona je I-in. Naponi kondenzatora su V-in. Prema tome, sve je algebarski degeneresano. Dakle, red sistema je nula. I to je kolo koje je kompletno algebarski degeneresano. I to kolo jedan je najsloženije. Ovde ćete da imate samo delimičnu algebarsku degeneraciju, kalem će biti algebarski degenerisan. Ovde nećete imati nikakvu algebarsku degeneraciju, kalem i oba kondenzatora će da budu u igri, a ne, imat ćete jednu algebarsku degeneraciju, ova dva kondenzatora su jedan kondenzator. I na kraju, kolo koje nema ni jednu algebarsku degeneraciju, koje je kolo drugog reda. Dakle, to su ta četiri kola koje će biti vaš domaći zadatak. Sada ćemo da se fokusiramo na ovo kolo broj 1. I to kolo broj 1 ću ja sada da rešim. Ja sad da vidim da li je ovo složeno po modifa ili nije. Nadam se da će da bude rešeno. E, evo ga. Kaže DZ1A. Zato sam se loše snalazio. Evo ga. Domaći zadatak 1A. Šta kaže ovo? Prvo, RF. Čekaj da ja pustim 1R da izvršim sve to. Prvo, reduced row echelon form. Evo je definicija kako izgleda ono što sam prepisao. Unesem matricu T koja opisuje sistem. Sistem vam je
ja mislim 15. reda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ne, nije, 12. je reda, ali onda posle kad se doda nešto ide čak i do 17. broj je kolona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tačno, pogodio sam. Ovo mi izgleda da je strašno teško da se unese, međutim nije. Ogroman broj unosa su nula i onda radite Ctrl V, dakle nula i zapeta vam je nešto što iskopirate i onda samo štrikate sa tim Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V i unesete nešto što je različito od nula. Tako da se ovo relativno lako unosi, jako i ne volim da radim fizičke poslove, sam to lako radim. I onda uradite Reduced Row Echelon Form of T. I tu nastane moje totalno razočaranje. Dakle, početak je odličan. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, sve je u redu. I ovo je jedan je u redu. I kao što vidite, po tim kolonama, u koloni imate samo jednu jedinicu. I to je prvih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kolona. Onda, na tri kolone nemate pivote, dakle, pogledajte. Dakle, to je puna algebarska degeneracija. Ovde su svi elementi x vektora. Onda, gde je sledeći pivot? Sledeći pivot, uzmete i tražite ga, evo ga, ovde. Dakle, odavde nema pivota, nema pivota, nema pivota. Dakle, tu prvo ovde nema pivota, pogledamo ovde, ne može. Ne može ni ovde, prvi sledeći je ovaj pivot ovde. Međutim, šta je ovaj program za Reduced Row Echelon Form radio? On, kada prvi put naiđe na problem, više ne tamani gore sa tim pivotom. Dakle, samo ono što je dole je istrebljeno, međutim, iznad ne. Tako da sam ja morao to ručno malo da doradim, dakle, da ovde pomnožim sa minus 1 ovo, pa da dodam ovde, pa da dodam ovde, bez množenja sa minus 1. Pa isto stvar, nisam morao da radim ovde, jer je heptan tu bi kako treba. I ovde moram da uradim na 1, 2, 3, 4, 5 mesta to. Dakle, extra credit problem koji će da bude, reduced row echelon form, treba popraviti, uprogramirati u maksimi, tako da zaista dobro radi Reduced Row Echelon Form na primjerima poput ovog. Ok, to je jedan od načina. Bez obzira što Reduced Row Echelon Form koji je skinut sa weba nije uradio celu stvar kako treba, on je dobrim delom uradio kako treba, tako da fizikalija koja je ostala da se uradi posle je minimum. Međutim, ima još nešto. Ovo ne morate uopšte da radite u matričnoj formi za maksimum. Za maksimum možete to da uradite elegantnije. Dakle, evo ovde ću da uradim 1, Ctrl 1 i ovde će da bude, to nije matrična forma, nego ne znam ja kako, algebarska forma, ali ona algebarska forma. Bez korišćenja matričnog zapisa. Poslije ću verovatno da napravim neki lepši komentar. Nema veze. Dakle, što je prvo jednačina? Kirchhoffov zakon za struje, 1 plus 2, druga jednačina Kirchhoffov zakon za struje, treća jednačina naponi, četvrta naponi, peta naponi, šesta naponi, sedma naponi, osma karakteristika elementa, deveta karakteristika elementa, deseta, jedanesta karakteristika elementa i dvanesta je karakteristika elementa. Ok. Šta je tablo model za state space? TS su ove jednačine, od E1 do E2. U čemu je njihova specifičnost i zašto to nije tablo model običan? Zato što DU4 ja tretiram kao novu promenljivu. Dakle, to je trik koji sam vam pokazao. Ja potpuno novu promenljivu izmišljam koja se zove DU4. Dakle, da problem kompletno eliminiše izvode, dakle, izvodi su inkapsulirani u ovom velikom slovu D i to je nova promenljiva. To će se pokazati kao dosta korisno kasnije. I, kada sam to uradio, šta ću da uradim? Jednačine stanja. Hoću iz tog tablo modela za stanja, gde su izmenjene karakteristike elementa, jer su izvodi po vremenu tretirani kao posebne promenljive, hoću da eliminišem sve promenljive izlaze. I uzmem da uradim tu eliminaciju i očekujem izraze po DE i kalema, DE napon jednog kondenzatora i DE napon drugog kondenzatora, kad ja to ne dočekam. Dočekam sledeće. Da je i in minus struja kalema jednako nuli. Dakle, ova jednačina znači da je i in minus i 2 jednako nuli. Da je v in minus u4, to u4 je napon kondenzatora koji se vam da vidi ovdje. Ovo je kondenzator, ovo je napon u4, mislim. Ili ovo u4, ne znam više. Čekaj, ovako, 1, 2, to prvi, 1, 2, 3, 4, 5. To je verovatno C2.
Ok? Vraćamo se ponovo na Vx maksimum. Evo je Vx maksimum. E da, du3 je sve u redu. Dakle, Vin minus U4, dakle to je desni kondenzator C2, da je jednako nuli, i U4 minus U3, da je jednako nuli. A happen to be da je U4 jednako Vin. Prema tome, šta ja dobijem? Ja dobijem da mi je degenerisana struja I2, da mi je degenerisan napon U4, a da mi je degenerisan I napon U3 sa naponom U4 koji je već degenerisan sa Vin. I šta ću dobiti? Ja ću sada da uzmem i da ovo rešenje, ovo JS, rešim po mojim degenerisanim promenljivim. Dakle, evo ga, I2 je jednako Iin, U3 je jednako Vin i U4 je jednako Vin. Dakle, vidite kako u jednom redu sam se ispleo iz svih ovih jednačina. Šta je sledeći korak? Sledeći korak je da napravim tablo model za state space analizu, međutim drugi. Sada znam da imam tri algebarske degenerisane promenljive. I šta ću da uradim? Ja ću da u onaj prethodni tablo model zamenim da je di2 jednako diin. di2 je bio izvod promenljive stajanja. Sada je to izvod ulazne promenljive, odnosno nova ulazna promenljiva. Onda, du3 je jednako dvin. Dakle, samo ono d što je bilo ovde i ovde i ovde sam prebacio na ulazne promenljive. I du4 će biti jednako dvin. Okay? I ja sam sada to zamenio. Ovaj tablo model bi trebalo da bude solvabilan, rešiv, po svim izlaznim promenljivima. A šta su te izlazne promenljive? Te izlazne promenljive su I1, I2, I3, I4, I5. U1, U2, U3, U4, U5, V1, V2. Dakle, sve promenljive tablo modela. Zašto? Zato što nema algebarske degeneracije. Da ima, pardon, zato što ima algebarske degeneracije, nema slobodnih promenljivih stanja. Da postoji neka promenljiva stanja, dobili bismo neku jednačinu stanja, dakle da postoji neka slobodna promenljiva stanja. I što ste dobili kao rešenje? Pogledajte. I1 je jednako minus in, I2 je in, I3 je jednako C1 puta DV. Dakle, ovo D puta V in se javlja kao nova ulazna promenljiva. I4 isto. I5 je I in, pazite ovo, minus C2 minus C1 D puta V in. Dakle, opet linearna kombinacija ulaznih promenljivih. Pri čemu je DV in nova ulazna promenljiva? Isto za U2, za U1, U2, U3, U4, U5, V1, D2. I to je to. I na ovaj način ste dobili model stanja. Taj model stanja nema jednačine stanja zato što je izvršena potpuna algebarska degeneracija u kolu. Imate samo jednačinu izlaza. I to je sve. U toj jednačini izlaza ne figurišu promenljive stanja, jer ih jednostavno ni nema. I na taj način je algebarskom degeneracijom promenljiva stanja postala promenljiva izlaza, a izvod neke ulazne promenljive je postao nova ulazna promenljiva. I to je smisao algebarske degeneracije. Zašto vam ja ovo ovoliko pričam? Zato što ako pogledate algebarsku degeneraciju po knjigama iz teorije kola, vidjet ćete da skoro niko to ni ne pominje. Dinamička degeneracija ili algebarska degeneracija retko gde se pominje. Šta je problem? Problem je što su to upravo kola koje se koriste u energetskoj elektronici. I zbog toga sam ja morao ovoliko da vas davim sa teorijom električnih kola da biste tu bili sigurni i da biste to razumeli. Ok, kad smo već ovde, sad vidim šta mi kaže vreme. Vreme mi kaže 48 minuta, 48 minuta, ajde da ne počinjem sada Octave, napravit ćemo pauzu, ovo je bio prvi čas.